Vraćaj se Sale, stigo Boban Piroman, on sigurno ima upaljač. Kanda se malo ugojio, a? Bobanu se konačno malo i sreća osmehnula nakon porodične tragedije i jedna prelepa vest, postao je deda. Ono kad Beogradom hoćeš da prošetaš belim patikama. Koliko su sad bele Bobanove patike, toliko nam je beli Beograd. A po patikama realnije bi bilo, a i milije Bobanu, da se zove Crna Gora. Ako ćemo po vojnički, stiže nevena lepa razvodnica jer se nedavno razvela. Danijela Dimitrovska. Bivša žena Ognjena Amičića. Ne znamo da li joj još uvek teško ili je laknulo, ali ako je Ognjen zabadao nos u sve, s obzirom koliki mu je nos, mislim, to mora da je bilo strašno. Nekada, da bi se prolepšale, važilo je samo da promene frizuru, a danas se podrazumeva da promene i frizuru i muža pride. Neće se baci. Ne znamo kako Ognjen podnosi razvod, ali ima i za čim da žali. Po količini Danijelinih osmeha čini nam se da ponosno kliče živela sloboda. Evo malo da izreklamiramo. Oglas. Ove noge i šira okolina traže novu srodnu dušu koja neće da me blamira na Pinku. Šifra... Namučen. Posle Ognjena pravo olakšanje, konačno da može da se ljubi s nekim, a da ne zapne o nos. Iako neki mislimo da su MC Turbo reperi izrodi društva, Angelina nas demantuje poštujući tradiciju soli i leba. I drug Boban zna da uživa u društvu lepšeg sveta. Iskusno zna čovek kad ne vodi ti ženu sa sobom. Ali sve što je lepo kratko traje. Zato je u ovom dugačkom kadru ostao samo Boban. Turbo Kaća i dalje zaklanja sto, da ne bismo izbrojili koliko flaša troši po sekundi. A Marine se zabavljaju omiljenim sportom današnjice, selfiranjem. Dolazi nam i dalje štrkljava Iva Štrlić. Zgodnjikava, ali brate kao nikad masno da nije videla, kamoli taložila u sebe. Ona je više u fazonu bolje da žulja nego da ljulja. Nećemo da zakeramo, poklonu se u zube ne gleda, a u ovom slučaju zagleda mu se u noge. A kriza srednjih godina sa golemim zakašljenjem je došla i do Slavka Baljca, pa i on počeo da privaćava ove mlađe. Pošto sam ja mladen, si mlađa, begam da i mene ne privati. Slava je možda malo okasnila, ali pošto nam je Iva kao vino, što starija to bolje i zgodnija, Slava je uvek dobro došla. Srećom ove crkvene slave nikad ne kasne, ali tu vrstu sreće Iva ne prepoznaje za svojih 33 kila i 400 grama. Sa sve bundo, 23 kila i 400 grama. Ni Danijela se ne može pohvaliti nekom golemom kilažom što se balkanskih shvatanja tiče, ali za današnje svetske manekenke ona je manekenka salčiće. Atmosfera i nije baš na kakvu smo navikli kad su stari narodnjaci u pitanju, ali našem narodu treba nekoliko pesama za zagrevanje. A uz to i nekoliko gajbi. A onda nastaje atmosfera za pamćenje. Za one retke koji ostanu koliko toliko svesni. Boga mi, Olivera iz Rema odlično šljema. Ako često ovo radi, nije ni čudo što TV Happy stalno produžava dozvolu. Da, Marića Treza ne možeš ni da gledaš. A zvezdograndovske veteranke Ana Sević i Nikolina Kovač se očigledno odavno nisu videle, čim su ostavile muževe i prešle na maratonsku spiku kako samo žene znaju. A i muževi imaju svoje teme, na primjer kako se napiti, a da te posle ne boli glava, mislim od zvocanja žene, a ne od rakije. Viski, vrate, rešili su da rizikuju. Njih dve ništa ne piju, a i da hoće, nema se vremena za cug dok se tračevi ređaju. A u polumraku se pareja svetle dva žara. A to Boban Rajović i Angelina Duvane.
i cirkaju dobre količine vina da to sve ugase. Voda im nije ni na pameti jer voda je dobra samo za kupanje. I to pod uslovom da kad se kupaš ne pronalaziš majice od pretprošle godine. Izgleda joj je prigovorio da mnogo dimi. Ni piromani nisu kao što su bili, sad im smeta dim od cigare, a nekad su uživali sunčujući se pored rafinerije u Pančevu. Alkohol počinje da deluje, prva vrckanja su tu. Sabraćemo na kraju. Iva Štrljić i dalje usamljena. Ali je brzo našla društvo u čoveku koji treba da tuži roditelje što su mu dali tako grozan spoj imena i prezimena za muškarca, Nemanja Velikić. Ne znamo za druge stvari, ali koliko priča, za jezik mu se ne može reći da je Nemanja Velikić. Boban Rajović se ne odvaja od Angeline. Jedino nam nije jasno, ako Angelina priča kao što peva, kako je uopšte razumeš da priča? Danijela Dimitrovska je zauzela mesto u mraku, da ju ne možemo izbrati flaše popijene. On i Mare su sad uspešni muzički tandem. Zna Mlađan Lovac na pare, gde ih najviše ima. Bila bi fora da napiše neku autobiografsku tipa ko kaže da je prevara što obećak Soma Evara. Kako da vam kažem, to što ne pričam istinu ne znači da lažem. Pa refren, nisam ništa obećao, usta sama rekla, 1000 tih evra inflacija pojela. I šta je Mare u svemu tome? Pa Žiran, znaš da je u žiriju nikad nije kasno. Mare je svojevremeno rekao da za razliku od Žike Jakšića, on plače u sebi. A onda ovako izgleda kad pleše i jede pečenje u sebi. Zaista jedno kulturiška i lepo veče. Dokaz da narodnjaci nisu po Balaševićevski parada, pijanstva i kiča. Može kad se hoće sve da bude na nivo. Opa, kad će je počela da vodka? Valjda da džuskaju. Pa to je kad piješ džus, brate, kad piješ vodku, vodkaš. Danijela je malo kasnila pa nije dostigla radnu temperaturu za kolce. Ili možda još nije skontala da je razvedena i da može da se opusti. Naravno, šalili smo se. Ovo je bilo jedno od najlepših paparaco večeri u našem višegodišnjem trpanju nosa u tuđe stvari. Želimo Radio Loli mnogo ovakvih proslava uz kvalitetniju, to jest najkvalitetniju narodnu muziku. A vama želimo da nakon slušanja nas dvojice ne pomislite da preskočite preko neke ovakve ograde i spasite se skokom u ladnu Moravu. I nadamo se da ćemo se živi i zdravi družiti naredne nedelje zvane sedmice. Ćao!